Ili si ispita upravo? Opet sam pala, osmi put. Opet me oborila ista profesorica i ja ovaj predmet pokušavam da položim već 11. put. Ja ne znam šta ta žena više ima protiv mene, stvarno. Sve sam naučila, znači, knjigu od korice do korice, od reči do reči, sadržaj znam, skripte sve, prezentacije, ono što ona držala na predavanjima, znači, sve znam, sve sam naučila. Ja ne znam odakle ona izvlači ta pitanja. Petar zna koliko sam bila spremna za ispit. Ponavljali smo zajedno gradivo par dana pre ispita. I on je položio i drago mi zbog njega. Ali on je polagao pismeno. On je tako odabrao, ali, a ja sam morala uspiti. Učila sam iz skripta od jednog kolege koji mi je poslao i od reči do reči. I mislim, on je položio, ja nisam. A zašto prosto ne važe ista pravila za sve? Kad neko odgovara usmeno kod ove profesorice, znači da je stvar izrešena. Ona postavlja pitanja na koja uopšte nema odgovora u knjigama. Ni na predavanju nije spominjala ništa u vezi tih pitanja. I kako onda mogu znati? Čak se i nasmejala kad je videla koliko sam zbunjena. Mail sam joj poslala pre par dana da se prijavim da polažem pismeno i ona mi odgovara taj dan, sat vremena pred ispit, kao koleginice, tek sad vidim vaš mail, na spisku ste, možete doći. Mislim, ja ne mogu fizički da dođem tamo za sat vremena i to ona zna. Fer. A sada radim? Šta mogu da uradim? Se raspravljam s profesoricom? Pa Bogu, profesorica mi je. Se žalim nekome. Šta ako bi ona saznala za to? Pa ona me čeka sledeće godine sa novim predmetima. Trebaš meni ovo da se dešava. Ja ne znam kako ovo da podelim. Ne znam kako ovo da priznam. Ovo bi svakoj ženi teško palo. Ali mislim da moj muž voli drugu ženu. Verovatno neku mlađu, lepšu. I uprkos tome ja ga i dalje volim. Koja sam ja glupača. A nema šta nisam pokušala. Predlagala sam terapiju, neće. Predlagala sam da odemo na odmor, samo nas dvoje, sami. Neće ni da čuje. Pa čak sam i sobstveno dete koristila u našim svađama, pa nisi, koja majka to radi? Sobstveno dete guram u naše svađe, mislim, mora da sam majka godine. Ali nisam znala šta da radim, ni dalje ne znam šta da radim da mu privučem pažnju. Ne znam. A ne mogu tek tako da se razvedem od njega. Ne mogu. Cijeli život sam radila i gradila našu porodicu i ovo što mi sad imamo. Ne mogu to tek tako da napustim. Nasledila sam neki posao od svog oca i prepustila sam svom mužu da vodi to. Pa ako se razvedemo od njega, šta će onda biti? A sa druge strane, tu i to dete, to jadno dete. Oduvek je hteo sina, a ja mu dala ćerku. I zbog toga sam bila manje vredna. Manje žena. A tako me voleo, onako istinski, zaista me voleo. Zato mi jeste jako teško, zato i ne znam šta da uradim. I kad razmislim, čak i pomalo ironično. Kroz svoj život pokušavam da usmerim i ljude, pokušavam da im dajem savete. Pogotovo mlade ljude, pokušavam da im pokažem koji je pravi put, pokušavam da im prenesem neke lekcije koje će uz njih ostati celi njihov život. Pogotovo mlade žene, uvijek ih pokušavam naučiti da je život težak, da život nije pravedan. Sreća se ne čeka, sreća se gradi. Pa mislim, nema što ja nisam morala uraditi i kroz što sam sve prošla da bih bila ovdje gde jesam. Ali je vredilo i to pokušavam i njih da naučim. Ali sad je došao trenutak kad ne znam što treba da uradim. Ne znam koji je sljedeći korak. Ne.
opet se svađaju. Samo sam skupila hrabrosti da im kažem koliko mi je teško. Nemam s kime da popričam. Ne mogu. Tamo je došla sa posla i htjela sam zajedno da im kažem. Ali nisu me ni pitali ni kako sam. Ja sam se samo povukla u svoju sobu. Pa kao i uvek. Kad sam pre neki dan rekla tati koliko se loše osjećam, on je samo bio: sine, budi jaka. Sine, budi jaka. Stvarno, to će mi baš pomoći. Rekao da ne budem kao ona moja mama. Pa kakva god da je, ona je moja mama. Ja nju volim najviše na svijetu. Jo. Pa oni mene ni ne poznaju. Kad bi samo želeli da me upoznaju, pa ja bi bila najsrećnije dijete na svijetu. A ja samo želim normalne roditelje koji će me podržati. Koji će biti roditelji. Zapravo biti roditelji. Ne znam. Mamu i kad vidim, samo kaže: ajde, nemam vremena sad za tebe. Tako sam tužila, ne znam ništa ni što da radim. Jo, ajde da vidim što ima na ovom Instagramu. Ono što je zanimljivo, što ste svi jedva čekali, a što sam najavila prošle nedelje, jeste to da ću od sada svake nedelje objavljivati po jedan vaš video. I sada mi je... Mislim da je čaj već gotov. Tako da ja odoh po čaj, a vama puštam jedan vaš video. Pozdrav! Za najbolju youtuberku. Ovdje tvoji najveći obožavatelji. Da, da, jako nam je drago što smo se konačno odlučili da ti pošaljemo ove video podrške. Ne smijem da dozvolim sebi da izgledam neuredno. To je ono što je tvoj moto. U svakom videu izgledaš savršeno. Tako da pratimo sve što ti objaviš i volimo te najviše na svetu. I idemo na deo zbog koga smo i ovdje. To je šminka. Danas ću koristiti nude paletu. Četkica je u broju 11. Ajde. Ajde, ugasi tu kameru i idi živi svoj mali, slatki život, ali da ga ne gledamo svi. Jadnice. Odvratna, debela jadnice. Izblehana, plava. Kretenušo koja ništa, ništa ne zna osim da se hvali. Misliš da mi to ne zaslužujemo? Mi obični smrtnici koji nemamo ništa. Misliš da ja ne zaslužujem porodicu koja ima? Ja ne zaslužujem oca koji ne tuče moju majku svaki dan i brata koji ne bježi da ne bi to gledao. Ajde. Ajde, molim te, ugasi tu kameru. I idi, pi taj odvratni zeleni čaj. I živi svoj slatki život. Thank you.
Ma idite, doćemo svi. I ja sa vama. Dobar dan. Kao što vidite, sve ovde je moje, ovo je moj kafić. Ja radim ovde, mislim, do duše nije moje, to je od moje žene, ali ja sam zaslužen za to što je ovako uspešno i pošto ovde poslujem u centru. Izvolite, gazdo. I, kao što znate, ja sam dosta popularan i poznat u ovom delu grada. Mislim, nije to što je moja žena ovo radi, ona ne bi uopšte znala kako se radi, opterali sve goste. Mislim, ja sam sve ovo preuredio i došao sam dosle da prosto danas imamo već neko stalne goste koji su tamo dolaze ovde i koji su eto tako, koje sam ja doveo ovde. Mislim, ja sam stavio samo zaslužan za rad ovog kafića, mislim, jer ona, mislim, ta žena stvarno, ona ne razume ništa, mislim, toliko jedna na nekom položaju u društvu, a ne razume kako treba da se ponaša. Mislim, evo, da ona ovo vodi, pa od toga ne bi bilo ništa. Jedino dobro što je došlo od nje, jeste ta naša ćerka, draga moja ćerka, jeste to što njeni roditelji su nam ostavili, kako je kažem, dobar miraz. Ja da nisam preuzeo, nisam toliko preuredio i da nije došlo do ovoga, mislim da nikad to ne bi uspelo. Ovo sam ispričala samo jednom drugu, a bolje da nisam ni njemu. Pre nekoliko dana sam bila na razgovoru za posao. Ne znam kako da mi ispričam. Ne mogu da skrpim kraj s krajem, stvarno mi je potreban posao. Razgovarala sam tamo sa direktorom. On je bio ljubazan, osmehivao mi se, ja sam imala to da blago tremo i mislila sam da tako samo pokušava da me smiri. Ali onda je postojalo sve neprijatnije. Udelio mi je mnogo skroz nepotrebnih komplimenata i ja sam... Tako me bilo sramota, jer shvatila sam kuda to vodi. Na kraju mi je rekao da je posao moj ukoliko provedem noć sa njim.